Magneti kao suveniri gotovo da su zamenili razglednice i druge uspomene sa putovanja, a kako nastaju ti zanimljivi ukrasi koji najčešće ulepšavaju vrata naših frižidera, ovog jutra prikazat će nam Lidija Vučković i njena sagovornica. Da, Lidija, evo, mislim, pitanje već na početku, da li si možda probala da ti napraviš magnet? Milenko, ja se trudim, pokazat ću vam na kraju šta sam ja to uspela da uradim, ali pravi kreativac i prava majstorica se nalazi preko puta od mene. Sa nama je ovog jutra Biljana Tot, naša kikindžanka, koja se već eto 12 godina bavi ovim jako zanimljivim hobijem, koje je zapravo za vas i više od hobija. Biljana, dobro jutro. Evo, vi već nešto pripremate za nas, a kažite nam kako je sve počelo i otkud ideja? Dobro jutro, pozdrav iz Kikinde. Drago mi je što ste danas moji gosti, da vam pokažem čime se ja bavim poslednjih 12 godina. Od uvek sam bila kreativna i bavila se raznim tehnikama, ali eto, zadržala sam se na magnetima. U jednom momentu, u nedostatku posla, eto, okrenula sam se ovoj tehnici i ostalo je do dana današnjeg. Radimo etnomotive, kao što je prikazano i ovde na tabli. Sove, sose, lale, bundeve, sve ono što je, što predstavlja naš grad. Na tabli su i pčelice i dugo smo u tom svetu pčelarstva na ovaj način. Svaki magnet je ručno izrađen, oslikan, ispisan. Evo ovdje su i kalupi koje koristimo, silikonski, druge vrste silikona. I naravno kalupi koje sami pravimo, dve vrste od silikona, od tečnosti za sudove, vode, od gustina. Znači dve vrste koje sami izrađujemo. Biljana, koliko je vremena potrebno da se napravi magnet jedan? Šta vi sve zapravo morate da uradite da bismo videli ovo nešto ovako lepo kao što je na tabli? Prvo mora da se izlije u kalup, zatim se suši 24 sata, zatim se šmirgla, otklanjaju se neravnine, nedostaci, onda se boji neka osnovna boja podloga, jedna strana, druga strana, iscrtava se prednji deo, senči, nešto se radi sa šablonima, evo recimo pčelica, ova pčelica je šablonom rađena i ova saća ispod, ovo je ručno ispisano. Znači uz pomoć šablona isto ih radim. Onda se lakira zadnja strana, prednja strana po dva puta i lepi se magnet, pakuje se u celofan i to je finalni proizvod. I sve to dođe pa ne može se reći konkretno koliko vremenski treba, ali zato što ide po fazama. Kome najčešće prodajete magnete? Turistima. Po poručbini kupuju i naši sugrađani, ali uglavnom turisti. Da. Hvala vam mnogo, Biljana. Mi moramo da završavamo ovdje priče nikad kraja. Nalazimo se zapravo u jednom jako lepom, kreativnom prostoru. Sve je ovdje slikljivo, ali evo, pitao si Milenko šta sam ja tu uspela da napravim. Nisam ja toliko kreativna kao naša sagovornica, ali evo, tu je jedan magnet u simbolu naše emisije. Crveno srce za Marinu, plavo za tebe, Milenko. Tako da veliki pozdrav iz ovog zaista kreativnog kutka. Bravo. Lidija, hvala lepo. Evo i srce od nas za tebe, stvarno hvala ti lepo, baš je lepo. Divno, hvala na tome. Hvala lepo, hvala na tome i hvala na svim informacijama sa Severa Banata ovog jutra za sve vas, naša Lidija Vučković.